Samo kao da vas vidi kamera ovako. Da snimi sobu čak. Sedi da gledaš, mama. Karbon, voze karbonac. Sedi. Dođi ovdje bliže ti je. Neću vidjeti. A sad? Kako ćeš sad? Idej, sedi kako ćeš. Čega šteće? Koji ti kurac? Što me nerviraš, jeli? Što mi snimam? Šta te ne snimam, zabranjam? Eto, zato što si lep. Mnogo si lep. Što si mnogo lep, Micko. Naš, iza koga? Nerviraš me, kaj bre snima malo, nervira me malo. Ti zabavim, ti... Hajde, stani prije. Ej, Jurko, mulja. Živi, Micko. Duši mi kurac. Pazi, bit će ti Micko, ej. Bem ti majku sninavu.